Kako je Aleksandra Prijović isterala na čistac celu srpsku, ali i hrvatsku estradu? Aleksandra Prijović polako, ali sigurno, puni petu arenu u Zagrebu, ali i hale širom regiona. Ogroman uspeh naše pevačice naišao je na divljenje mnogih, ali na zavist ljubomornih pojedinih kolega. Već danima, pa čak i nedeljama, Aleksandra Prijović je glavna tema u medijima. Prvo je napunila tri arene u Beogradu i održala koncerte o kojima se još uvek priča, a onda je rasprodala četiri arene u Zagrebu i zakazala petu. Upravo ovaj uspeh Prijovićke, kojim je oborila sve dosadašnje rekorde, izazvala je i najviše pažnje, kako kod publike, tako i kod njenih kolega pevača. Severina spada u one koje su pružile punu podršku mlađoj koleginici. Naime, Severina se obratila Aleksandri na Instagramu te prokomentarisala njenu fotografiju. Selfie u prepunoj Štark areni u Beogradu. Bravo Mila, ponosna sam na tebe, napisala je Severina u komentaru ispod objave na Instagramu. Hvala ti, draga moja, poručila je Aleksandra popularnoj pevačici. Aleksandrina mlađa koleginica Džejla govori o njoj bez zadrške i sa mnogo hvaljenja. Wow, mislim da je to ono što ona zaslužila i zaista svaka čast njoj i njenom timu. Mislim da stvarno rade odličan posao i da ta dva albuma nisu imala ni jednu pogrešnu pesmu. Ljudi jednostavno uživaju u njenim koncertima, rekla je Džejla. Aleksandru su u areni u Beogradu bodrile mnoge zvezde kao što su Ceca Ražnatović, Maja Berović, Marija Šerifović, Milica Todorović, Jelisaveta i Miloš Teodosić, Mina i Nemanja Nedović, Edita Radinović, Sara Jovanović, Mirka Vasiljević, Vujadin Savić i mnogi drugi. Podršku su joj pružili Jelena Rozga i Nina Badrić, koje nisu krile da im je drago zbog njenog uspeha i javno su joj čestitale na istom. Isto tako, bilo ih oni koji nisu krili da im nije drago zbog toga što prija rasprodaje koncerte po regionu. Tim povodom je Slobodna Dalmacija za komentar pitala njihove muzičare i kritičare, od kojih niko nije imao neke naročite pohvale za uspeh srpske zvezde. Mnogi od njih, naravno, nisu ni znali šta peva Aleksandra Prijović. Nakon toga se oglasila i Marija Šerifović, koja je stala u prijinu odbranu i svima im odbrusila. Moj komentar na to bio bi da ja smatram da svako treba da nastupa u svakoj državi bez ikakvog problema. Ako nas posao ne spaja, ja ne znam ko će nas spojiti. Imamo primjer na mojoj numeri koja je prva u trendingu u Hrvatskoj, a u prvom danu, u prvih par sati. E sad, ono sa čim ljudi imaju problem, no to jest naši susjedi, jeste to što se radi o izvođačima narodne muzike. Da se to dogodilo nekom pop izvođaču, to verovatno ne bi bio problem, ali narodnjaci ih malo žuljaju. Ono što mogu da kažem je da je Aleksandra to zaslužila i da narod želi da je sluša, a protiv naroda ne možete. Prema tome, mi ili bilo ko može da trubi, protiv ljudske volje se ne može. Poslednji u nizu koji je pokazao da mu nije pravo zbog uspeha mlade pevačice je Šako Polumenta. Početkom ove godine ću raditi na tome da izdam album i vredno radim na tome. Kad već ovako dobro ide moja karijera, fokusirao sam se na koncerte i već sam počeo da radim trgove. Vidite šta danas rade, prave solističke koncerte, arene i neke druge prostorije na osnovu mojih pesama. Istakao je Šako i dodao: uzimaju novac za koji sam se ja namučio i tekako. Neshvatljivo je da mogu da se prave solistički koncerti i ljudi snime jedan ili dva albuma, a od toga su jedne ili dve, tri pesme samo hitovi. To je nepravda. A ja iza sebe imam 11 albuma i mnogo hitova i treba sad da gledam nekoga. To je baš ružno. Šako Polumenta bio je vrlo direktan u iznošenju svog mišljenja. Možda me zapravo i podržavaju ljudi, ali to ne žele da govore javno, pa neću ni ja. Zadnje 4 godine pevam samo svoje. Od 140 mojih pesama, zašto bih pevao tuđe? Ponekad, ako me baš nešto dodirne ili ako odgovara atmosferi, ali uglavnom pevam samo svoje pesme. I Tonči Huljić, koji iz sebe ima ogromne uspehe i karijeru koja traje duže nego što Aleksandra ima godina, također je pokazao zavist prema njenom uspehu. Ja verujem da 70% ljudi koji idu na koncerte ne znaju njene pesme, ali idu da bi bili samo viđeni. Uvijek je voće iz tuđeg vrta slađe i tu nema dalje priče. To se zalomilo sad tako i u ostalom, zašto niko ne priča o Dinu Merlinu, koji isto tako rasprodao po ne znam koji put već četvrtu arenu. Izvođači iz Srbije su Priju pretežno podržali i čestitali na uspehu, na napunjene tri arene u Beogradu i za sada petu u Zagrebu, ali ipak pevačica Jelena Karleuša je naravno udarila na Aleksandru Prijović rekavši da je njena muzika trash, a sada je rekla kako ima samo dve poznate pesme i dve godine karijere. Zanemarivši činjenicu da je mlada pevačica na sceni već 10 godina, da ima 3 albuma i mnoštvo hitova.